Bikovi, ovo je vaš novembarski bonus, drugi deo videa se, naravno opet prekinula se kamera. Ja ću da nastavim gde sam stala, izvukla sam sada ove karte, znači preko sunca, četvorka štapova, paž pehara preko as novčića i devetka štapova preko šestice štapova. Pričali smo o ljubavi, dragi bikovi, mislim da kad sam rekla sa suncem da može biti veza sa osobom koju negde osjećate da je srodna duša. Četvorka štapova takođe govori o mogućnosti jedne lepe, harmonične veze koje negde može da preraste u nešto ozbiljnije, može da preraste u brak i zapravo ovde imamo tri karte. Papu često tumače kao brak, četvorku štapova tumače kao brak, a na ovim ljubavnicima jeste negde prikazano stupanje u brak, tako da negde mislim da je moguć početak veze za vas, za neki od vas, znači ako upravo iskomunicirate vaše osjećanja i negde otvorite srce osobi koja vam se dopada, mogući početak nove veze i koja će kasnije da možda da dođe i do braka, odnosno da preraste u brak, da se razvije i da raste. Ovde imamo paža pehara. Ovo jeste karta gde neko takođe vama otvara srce i mislim da je sa ovim asom novčića paž pehara takođe predstavlja mogućnost za novu vezu, koja je nova veza zapravo je negde veza, da kažem, vaših snova, ljubav vaših snova. Ovo jeste vaše srce koje je otvoreno za ljubav. Paž pehara kaže sledite vaše snove, znači mislim da je moguća ljubav u ovom periodu i više mi ove karte govore o ljubavi nego što govore o nekom poslu. I ovde, dragi bikovi, sa šesticom štapova imamo devetku štapova. Možda imate sa devetkom štapova povrede iz neke prošle veze. Ovaj čovjek je neko ko se bori za ono što želi da ima i nastoji da se bori i dalje, ali jeste u isto vreme i povređen. Ja bih rekla sa ovom kartom toplo preporučujem da postavite jasne granice u odnosima. Možda ste se u nekom prošlom odnosu stalno, da kažem, podmetali bikovi, žrtvovali za tu neku vašu osobu, trpeli ste sve i svašta. Mislim da sa ovom novom osobom istina ne treba ništa da trpite. Ova karta je baš i pala naopačke. Znači, apsolutno zaslužujete ljubav, dragi bikovi, i najbolju moguću vezu koju želite za sebe. Znači, ne treba da trpite sve i svašta da bi vas neko voleo, ili će osoba da vas voli ili vas neće voliti. Mislim da ova osoba konkretno vas voli, dragi bikovi. Tako da postavite jasne granice. Rekla bih, držite, ne morate sada da budete ne znam kako na oprezu, ovo nije osoba iz vaše prošlosti, niti će se osoba iz prošlosti vratiti. Ovo jeste nešto novo i zaista može da bude jedan lep, skladan odnos. Jako je važno da negde vi budete u ravnoteži. Na ovoj karti niste u ravnoteži. Važno je da vi budete u ravnoteži kako bi imali odnos koji je u ravnoteži. Mislim da je samo potrebno da zapravo negde držite do sebe, da imate dostojanstvo, da imate ponos, a ne da radite sve i svašta, kažem, da bi vas ta vaša osoba volela. Ok, samo da proverim da li kamera i dalje snima. Da se ne bi snima, ok, da se ne bi ponovo isključila, ok. I ovde sa kartom potrebe da se odvojite od drame, imamo papu, imamo viteza novčića, imamo viteza pehara. Papa govori o tome da zapravo treba da imate više vere, šta god da se, više poverenja u život, znači šta god da se dešava oko vas, nemojte da očekujete najgore, znači imate jako lepe karte, očekujte najpozitivnije moguće ishode za vas. Mislim da stvari neće da se odvijaju tako brzo kao što vi želite, dragi bikovi. Sa vitezom novčića imajte strpljenja,
imajte strpljenje, imajte poverenje u život, stvari dolaze u vreme, znači stvari se dešavaju, događaju u vreme kada treba da se dese. Ovo, ako jeste ljubav, znači može da bude jedna stabilna veza izgrađena na čvrstim temeljima, to nije nešto u što samo možete da uskočite i da se to negde ostvari preko noći, potrebno je vreme. Vitez pehara, opet potreba da negde otvorite vaše srce za ljubav, da iskomunicirate to što vam je u srcu, to što vam je na srcu, to što vam je u duši. Znači, budite iskreni u svojim osjećanjima, recite ljudima koje volite da ih volite, pokažite ljudima do kojih vam je stalo, da vam je zaista stalo. I negde mislim da zapravo će poverenje u život da vas negde odvoji od drame, znači fokusirajte se na pozitivne, na lepe stvari u vašem životu, na zadovoljstvo, na radost, budite optimista, sunce, krajnje optimistična karta, nemojte očekivati ništa teško i dramatično, znači šta god da se dešava oko vas, pokušajte da postavite pitanje ili da kažete sebi, dragi bikovi, ko zna zašto je ovo dobro, to je negde ključna reč. Ok, kamera još snima, sada ćemo da izvučemo još ove karte, malo da rasvetlimo. Da, mislim da ovde osjećate strah i imate ovu potrebu za dramom, zato što negde bikovi još uvek se osvrćate ka prošlosti, na tu vezu, obe ove karte gledaju levo, na tu osobu iz prošlosti, neku koja vas je povredila, bojite se da se to iskustvo iz prošlosti ne ponovi sa ovom osobom, ali odmah da vas razuverim, dragi bikovi, apsolutno neće. Ovde imate dvojku pehara sa vitezom pehara, znači ovo je negde otvorena komunikacija ljubavi, stvarno imate prelepe karte za ljubav, sve što treba da izvučete za ljubav da bi veza bila ok, imamo u ovom otvaranju, znači negde otvoreno komunicirate, nema laži, nema prevare, potpuno ste iskreni i jedno i drugo, oboje želite to, odnosno i vi i vaša osoba želite to, koji god je pol u pitanju, uopšte nije bitno. Mislim da ovde sa trojkom pehara ovo jeste početak veze, jeste vam lepo, uživate negde, emocije su vrlo jake i vrlo duboke, iskoristite ovaj period prosto za ljubav. Mislim da je negde u ovom periodu zapravo povezivanje sa tom vašom osobom i ljubav ta koja će zapravo da vam da neku novu pozitivnu perspektivu na život, kao da je ljubav to neko sunce u vašem životu ovoga meseca, do kraja meseca, a možda i kasnije. Znači ljubav je zapravo svetlost, ljubav je radost i ljubav je ta neka vam daje pozitivan pogled uopšte na život i na svet, i sa tom ljubavlju koju imate, sa tom novom vezom, ceo život je lepši. Tako da, dragi bikovi, ja vam zaista želim sve najbolje do kraja meseca novembra, a i kasnije, naravno. Želim vam jako puno ljubavi, mislim da ste izuzetno privlačni u ovo vreme sa šesticom štapova, nemojte sumnjati u sebe, znači ako